I pozdrav YouTuberi, dobrodošli u novu epizodu Clash of Serbia, sa vama je Vlada Rajnić i danas ljudi igramo Clash of Clans. Ljudi, pre nego što pođemo u ono noćno selo, prvo da pokupimo ovdje Gamebox, ovdje nekoliko golda koje sam malo pre pokupio, tako da nema mnogo ovdje, i još eliksire i ove crne eliksire. Inače, ovdje u shopu da vidimo što imamo novo, aha, 1.800.000, 1.800.000 eliksira i golda i 80 gemova za samo 1 dolar. Nećemo to sad da uzimamo, ništa od toga. Ovdje imamo, znači, čekajte da vidimo, znači imamo, izgleda da imamo još zastave, ili? Ne. Da, imamo jednu novu nacionalnu flag, odnosno to je od kada, u stvari, nisam ja stavio. I dobro, ovdje nema toliko zanimljivih stvari. Idemo u naše noćno selo, pokupili smo Gamebox i idemo u ovo naše selo. Inače, ljudi, nisam hteo da ništa kupujem, znači samo sam napadao i skupljao sam gold i sve ovo što treba za ovo selo. Tako da, upgradeo sam ga na level 3, nisam stavio ništa novo, tako da pogledat ćemo zajedno šta imamo od novih građevina. Ajmo da pokupimo ovdje, opa, to je 12.000, koliko je bilo, ja mislim da je 12.000 bilo, resursi. Od resursa imamo Elixir Storage i Gold Storage kao i normalno u onom selu Clash of Clansu. Drugi Gold Storage, ajde stavit ćemo ga ovdje. Ajde, ajde daćemo 25 gema što da radimo. Army imamo Army Camp, dobro, to sad nemamo trenutno da damo. Imamo novi Cannon, da imamo što imamo od novih stvari. Mine. Aha, ovaj Mine je, znači, malo drugačije izgleda. Ajde da stavimo mine, to je, znači, minu u stvari da stavimo, reći ćemo na srpskom mina. Mine, gdje još možemo mine da stavimo? Stavit ću ovdje jednu minu, u slučaju da napadu odavde. A ovdje smo kupili još eliksira. Idemo, ne, još nemamo za novi Army Camp. Šta još možemo da stavimo? Imamo Hayden Teslu kao i u onom selu, ovo su neke iste stvari koje imaju i u onom prvom selu koje smo tamo imali. Šta imamo još? Šta možemo, ljudi, još da uzmemo? Ajde, push trap. To je ovo, zamčicu ovo da stavimo. Ne znam tačno gdje da stavim. Stavit ću ovdje, nema veze, pa ćemo postati. Inače, možemo i ovo da očistimo, zato što sad nam to uopšte ne treba. Šta možemo da uzmemo još od ovih zebancija? Dobro. Pine 3, znači mogu ja čak da postavim ovo drvo. Ajmo ovako da postavimo nešto, da lepo rasporedimo ovo selo. Da ne bi bilo razbacano, da možemo lepo da se branimo ako nešto u slučaju bude. E, ajde da postavimo sad lepo, ovaj, kako se zove, ograde. Koliko smo dobili ograde? A, imamo još, dobro je. Sad ću da postavim ovako pa poslije ih okrećem, jel da? Jel može? Ne može, znači odmah da se okreće. Aj, brate, koliko ih ima, jebote? What the fuck? Imam sigurno da ogradim celu ovu kućicu. To jest ovaj, kako se zove, nije town hall, već builder hall. Obrisat ćemo i ovu travu, ovo da ne smeta ništa. Ajde, lepo. Tako, trava će da nam smeta za ogradu, tako da morat ćemo tako da odradimo. E sad, kako sada da smestimo mi sve ovo lepo da izgleda. Ništa, ljudi, samo sam smestio ovako posle kad sve skupimo novac i sve ovo za, kako se zove, za ogradu i za sve ove stvari, onda ćemo lepo da namestimo da izgleda lepo. Inače sad nemamo dovoljno novca. A da dajem gemove neću, toliko trošim gemove, tako da sada će ovako da izgleda, a poslije će da izgleda bolje. Dobro, ovdje nema nikog da se javi. Da vidimo da li ovdje nešto ima. Imamo Clock Tower, aha, to je na level 4. Ovo na koji level, da vidimo. What? Može da se kupi. Može Game Mine da se uzme, to je to, ljudi. Old Barbarian. Može to, tako da, ljudi, idemo u napade, idemo da osvajamo da bi mogli nešto da uzmemo, to jest da bi mogli da kupimo nešto, inače bez ovih goldova samo možemo da trošimo gemove.
E sad, sad je sad ljudi. Kako ćemo mi ovdje da napadnemo? Ja pojma nemam. Ajmo ovako. Ruši ove, ubi Kenan, ubi Kenan, ljudi, to je to, uzeli smo Kenan. I ruši ovo i nećemo lepo da odradimo ovo, ovo je loše ispalo, mnogo loše. Da imamo da li ćemo uopšte da dobijemo nešto. Vjerojatno nismo pobedili. Lik je sigurno pobedio nas, 100%. Da, 25% je već uzeo, tako da nema ništa. Moramo da promenimo bazu pod hitno, ali ne znam kako. Pojma nemam kako. Moramo da je malo ovako, da izgleda manje, da ne bude toliko velika. E sad, džabe, nema ništa toga. A ovako ako da mestimo. Ne. Čekajte. O, kako ovo da uradim, čovječe. Napravit ćemo mi lepše ovo sve. Samo, nemoj bre, šta mi radi ovo? Čovječe. E, ovako, sad idemo. Stavili smo lepo sad ovo wall. Ajde, wall, stani lepo, wall, molim. E, tako. Šta možemo sad? Ovaj eliksir kolektor, ne znam gdje bi mogao da ga smestim. Morat će ovako da stoji, baš je ružno ovako da stoji. Nema veze. On je mene pobedio, da, 31% je uzeo, nije mnogo, ali ja sam mogao bolje da odradim sve. Ajmo da napravimo trupe, ajmo jedan pola-pola, valjda će da bude bolje. Ajde, samo da nađemo nešto malo lakše, da ne bude toliko teško. A, brate mili. Opet nisu toliko laki. Ali ja ovako, napadamo ovako. I ovo bacamo ovdje. I ajde, ruši sad. Uzmi barem 20 i nešto posto i ne znam koliko već, koliko možete, ali uzmite što više možete, molim vas. Dobro, nije lepo napravio bazu, tako da možemo da uzmemo možda 50, ali nisam baš siguran. Zavisi gdje će sad od ove arčarke. Ako odu ka baraki, onda... E, da, tako sam i mislim. Moći imamo 50 ljudi, jedna zvezda je otišla. To je to. To je to, dobro smo se izvukli, lepo smo. Nismo dobro nego lepo. Čak ćemo i builder hold uništimo. Ljudi, sada je full. Ovo je lepo odrađeno. Nema šta, šta da vam kažem. O, lepo. Lepo, boga mi. Bez problema. To je to, majstori. Šta je uradio treb. Ovo nisam nikad mogao da vidim kako djeluju ove zamke, ove zebancije. Ali evo, sad smo ovdje vidimo. I uzeli smo ljudi 15.000 eliksira i 15.000 golda. Da li mi možemo sad nešto da kupimo? Ne, fali nam 20.000, ovdje 12.000. Ne, koliko? 120.000? Da, 120.000. Da, dobro. Možemo to za jednu epizodu da uspemo, pa idemo još u napad. Ajde damo ovdje jedan game i idemo. Ajmo da napademo... Pa zanimljivo, ali nisi toliko dobar, tako da mogu da se sredim. Mislim da mogu, nemoj samo da ne mogu, molim te. Nisi Kenan, samo molim te Kenan! Zašto nisi na Kenan, Archerke? Zašto nisi otišao na Kenan? Da li je moguće, brate? Ne mogu da verujem. On će da uspe više, sigurno. Sad ovo... Evo, kao što sam rekao, da, uspeo je više, nismo mogli ništa da radimo. Zašto mi izašao Instagram? Inače, da, zapratite me na Instagram, vlada_rajnić, pa možete da me dodate, da me pratite tamo. Novosti za neke stvari kad tako izbacim. Vidjet ćete u stvari ako me zapratite, ako ne, onda nećete moći ništa da vidite, tako da ćao poz. Sad... Mislim da je loše što ovdje stavljam tamo hola. Ne, u stvari, nije loše, uopšte nije loše, možemo da stavimo čak Hayden Teslu ovdje. Jo, ovako. E, mislim da je sad čak bolje. Sad je čak i bolje. Može, super, i ovdje push trap. Pogledajte sad kako ne... E, samo nema mjesta za eliksir kolektor. Ništa, imamo opet trupe, idemo u napad. Ne, nemamo još trupe, evo za 5 sekundi, neću da dam jedan game baš za, da ne sačekam 5 sekundi, evo 3, 2,
1. Idemo. Nadam se da ćemo sada naći malo bolje. Opet nije toliko lako selo. Ne znam kako možemo, moramo odavde da bi uzeli više posto. Ako idemo pravo na def ove građevine, na top i na archer towere, onda nema šanse da uspijemo. Znači ne bi uspjeli ovih 20% što smo sad uspjeli. Čak ćemo možda i town hall. U stvari nećemo town hall, to jest builder hall. Izvinite ljudi ako kažem town hall, navikao sam da kažem town hall zato što iz onog prošlog sela, tako da moram da kažem town hall. Moram. Ajde sad da se čekamo ovog lika. Ali ovaj lik, uspao je 50%. Kako je uspao 50%, to meni nije jasno, uopšte nije jasno. Dakle, meni 180.000 čovječe. O, ubrat. Ništa ljudi, moramo još, moramo da skupljamo, moramo da stignemo da napravimo ovaj, znači, ili game mine ili all barbarian statu. Znači, od toga nešto moramo da stavimo, ne možemo bez toga da završimo epizodu. Tako da, ajmo opet, attack, find now. Ne, moramo ovdje, a? Da, da ćemo 3 gema, ne mogu da čekam više. Ovo volim da mi padne bre, ovo volim. Tako je bre, šta više ovdje. Šta bre, da se ja zezam ovdje. Pa ovdje sam ja pobjednik sad, ovo je sigurno pobjednik. To majstori, ovo volim da vidim. Uzivamo 50% sigurno. Jedno, a u stvari možda i nećemo čak 50%. U stvari jeste, uspili smo 50%. Pošto idu sad ove def zebancije, nećemo moći da više da padamo ovaj army camp. Samo ovdje koliko srušimo. Dobro, 60%, ja mislim da on neće da uspije 60%, nema šanse 60%. Buraz, neće 60%. Tako je, to volim da vidim. Uzeli smo ponovno 15.000 ovog, 15.000 onog. Damo 4 gema i idemo opet u napad. Ja mislim da smo u ovoj epizodi istrošili preko 50 gemova. Jeste da, za mene to mnogo iskreno, kažem ljudi. E sad, šta može ovo? Ne, what the fuck, šta sam uradio? Nema veze. Idemo ovako, archer ti, ovo ruši archer tower, ruši sve. Barem da uspemo 30%. Ne, dobro, nije. Aha, ovaj push trap, znači, uopšte ne skida health. On samo ih odbacuje iz sela, to jest gdje god je stavite, ali on ih samo odbaci na drugu stranu, znači nema da ih ubije. To je to uspio, nećemo da uspijemo, nažalost, 50%. Mogli bismo čak i 50% da smo možda malo bolje napali. A da li će on da uspe više? Nije uspio više! Uzeli smo 35.000 golda i 35.000 eliksira. Ovo volim ljudi da vidim. Da li sad, čekaj, da! Možemo da uspemo game mine. Sad ljudi, idemo rebuild. Sat vremena se čeka, tako da ko će da čeka sat vremena? Dajemo gemove. I ljudi, imamo game mine. Tako je, napokon game mine je ljudi ovdje. I sad kako, šta on radi? Idemo, znači capacity. Capacity, on, znači, o, da li je moguće, product rate, 2.3 per day, 2.1 per day, ne, on izgleda da radi, znači, u sebe možda sad primi 10 gema samo, i on izgleda da pravi na dan samo 2 gema, ne znam, izgleda je tako, koliko sam ja sad pročitio, izgleda je tako, nebitno, nema veze, zašto, šta ima veze, ne znam, ali, može da se premesti, dobro, nisam znao, rekao, nije valjda ne može da se premesti. Ajde da ga butnemo negdje ovdje. Sad moramo da uzmemo ove ogradice, zato što bez njih ništa. Sad vidite, to je problem, ovo sam i očekivao da će ovako da bude. Nažalost, nemamo više da ogradimo celo selo, tako da ovako će morati da izgleda. Meni se sviđa kako izgleda, nije loše. Ali ja bih želao da ovdje stane, zašto nećeš ovdje da staneš? Dobro, nema veze. Idemo dalje u haranje. Ne bitno šta ja pričam, nema veze. Ajmo da skupimo i 200.000 za staru barbarijansku statu.
I ništa, posle toga završamo epizodu. Ajmo, idemo, napad i krećemo, brate. Kako ljudi, nemate pojma kako volim kad mi padnu ovakve baze. Kad je Townhall, to jest Builder Hall, opet Townhall, kad je Builder Hall napolju, možemo lagano da uspemo, ne baš 40 sad, ne verujem da smo 40, ali jednu zvezdicu uzimamo sigurno. I čak je možda i osigurana pobjeda, mislim da je osigurana, teško da će od mene da pobedi. Dobre, idemo end battle, da vidimo da li on nas pobedio. Da li si nas pobedio? Nije on još napada, idemo da vidimo da li će da uspe lik. Nije valjda da će da uspe. Ajmo David Clash, nemoj da uspeš David Clash, please. Please David Clash. Šta radiš toliko? On je tek sad počeo da napada. Oh my god, ajde. Nemoj da uspeš. David Clash, molim te. Znači ljudi, mi smo uspeli 30% jednu zvezdicu, on za sada nije uspao, to je to. Wow, uzeli smo 20.000, sada mnogo više uzimamo izgleda, ne znam. Ali izgleda da mnogo više uzimamo. Idemo ljudi dalje. Nadam se da će biti bolje sad. Sad čekajte. Idemo odmah na ovaj double cannon i ovdje ovo. I nadam se da ćete lepo da uspete ovo. To je to, ovo mi se stvarno sviđa. Ovo mi se sviđa. Uzet ćemo, nadam se, barem ovih 50%, super. Zadovoljno sam, 50% je sasvim dovoljno. Idemo end battle. I da vidimo šta je s ovim likom, da li će onda uspjeti više od mene. Da li on počeo uopšte da napada? Ja mislim da jeste. Uspio je 25%, nemoj da uspeš više od toga, molim te, znači molim te. Nemoj da uspeš više, više od toga ti ne dajem, molim te. Uspio je 50%, zar je moguće? Nemoj više od toga sad, molim te brate, kako igramo? Nerešeno ljudi. Nažalost, nerešeno. Ništa, čekat ćemo sad trupe da se prave, stvarno neću više toliko da dajem gemove. Znači čekamo da se prave trupe pa idemo. Inače, ne znam da li bi ja mogu da napravim da bude malo manja baza. Ovo mi stvarno izgleda veliko. Ali, ne može, sigurno ne može, zato što evo vidite i sami. Jeste da ovdje gledajte sad koliki je prostor. Aj, ako stavimo gold mine, opet isto. Znači, ništa toga. Mora tako da izgleda baza i to je to. Ništa ljudi, gledam sad kako šta da uradim, aha, zašto oni uspevaju više od mene, to jest zato što oni uspevaju 50% ovako velika baza, zato što evo vidite, znači Hidden Temple možemo da premestimo ovde, i ovako možemo još malo da pomerimo, to je to, evo vidite sad već može da bude bolje, Hidden Temple tu gde je otvoreno mjesto, na ovo mislim tu ovde, oni ovde uzimaju od mojih kula mnogo, zato što samo ovo ne znam koliko daje posto. I ne može. E, ljudi, imamo novu trupu. Giant-a. Zašto ga ne bi izgradili, šta ja čekam, čovječe. Ajde da izgradimo Giant-a, sad već možemo da pobeđujemo, ljudi. Pa šta se ja zezam? O, pa vi ste ga ljudi najbali. Čekaj sad. Kako može ovo da se odradi? Ovo tu. Ne, Archer Tower je dovoljan tu, mislim, tako i treba tu neko stane. Ali ne znam sa Hidden Temple šta da uradim. Ajde Hidden Temple da stavim ovde. O, šta mislite, a? Ovo ovde. I ovako ovde. I ovako tu. Double Cannon. Pa znate kako, glupo da stoje dva Cannona, jedan pored drugog. Tako da možemo da premestimo ovaj cannon ovde. I goldmine ovde. Pa da. Ja mislim da će sad bolje da bude. Bolje će da prođe. Idemo mi sad u napad. Imamo giant-e ljudi. I mislim da će sad da bude bolje. Ajde sad. Da vidimo koliko su u stvari jaki ovi giant-i. Idemo, bacili smo giant-e.
Archer iza, to jest Archer ke. Pa, ljudi, solid. Solid, no, zadovoljan sam. I opet kao i u onom Clashu, to jest u onom selo, Gianti napadaju samo def. Tako da, ovdje ljudi mi uzimamo 50%, ja se nadam ćemo 50%. Znači, Town Hall će da ode. Ej, ovaj Cannon Tao me nervira i ne znam da ću njega da skinem. Ali preko 50% čak ćemo da uzmemo, koliko ja vidim. Samo što nećemo da skinemo ovaj Cannon, mogli bismo čak i 100%. Ali nismo skinuli Cannon, tako da, ajde, to, dobro, može ovako. Ok, uzeli smo 60, koliko će on da uzme? Da li je moguće da uzmo više? Da li je moguće? Ne, ovako, imam ideju. Loše smo ovo, vidim da je on tako uradio. Stavit ćemo Barbarijan umjesto Archerke. Ne znam da li ćemo stignemo za Old Barbarijan statue, ali ajde da nešto upgradujemo, a? Idemo ljudi, još ovaj napad i posle ovoga završavamo zato što, ovako da vam kažem, znači nemam dovoljno memorije na kompu, zato što sam prepunio, snimam ovim frepsom, ovim sranjim frepsom i mnogo zauzima ispred, da vam kažem. Tako da ne znam kako drugačije da snimam, ako imate neku preporuku da bolje, da imam neki bolji program za snimanje. Ne, nismo uspjeli, uspjeli smo samo 24, zar je moguće, ajde kažite mi, da li je moguće da smo samo 24 uspjeli. I on je 29. Uuu, on ima ove minione. Kako su moćne. Ništa ljudi, sljedeća epizoda je znači upgradeovanje ovih Gianta. I znači kupili smo ovaj Gamebox. I uskoro, ne znam, nije se još ništa napravilo, zato što se verovatno dosta dugo pravi. Ja ću sada upgradeujem ove stvari, a Builder Hall zajedno otključavamo i vidimo, i da vidimo koje će nove, to jest ove nove građevine zajedno kupujemo i tako to. Dakle ljudi, vidimo u sljedećoj epizodi i subscribe, like, share i pozdrav!